Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Danas putujemo na more, večeras krećemo, ja sam mnogo srećna i uzbuđena, jedva čekam da krenemo. Idu tata, mama, Vuk i Roni, Mica će nažalost da ostane. Mi uskoro treba da krenemo, ja jedva čekam. I prije nego što krenem, vi lajkujte ovaj video, prijavite se na moj kanal i pritisnite zvonce. I evo nas ljudi, sada krećemo, tu smo mama, Vuk, tata i Roni, i ja naravno, i sada ulazimo u kola. I evo nas ponovo, tu smo svi na okupu, hoćemo da se javimo. Da, ja sad preuzimam vlog, nisam tada malo pre da se javim, bila sam ljuta, zato što sam samo ja, nije samo ja, Neša i ja smo spremali, nije to igre, igriće, zezu, se ona snima video, na, nije. Ja sam snimila video kako se pamla. Tako da, eto, sad smo rešili da nas javimo i da snimamo malo ovo naše putovanje. Dobroveče. Tu je sa nama i Roni. Roni, hoćeš da se javiš? Ljudi, mi se vozimo već neko vreme i ja sam stavila na story da mi postavljate pitanja na koje ću posle odgovarati, tako da ja se nadam da će biti nekih zanimljivih pitanja. Isto sam to uradila i na video koju sam jutro postavila, stavila sam da mi pišete pitanja, tako da eto, sad čekamo da mi stignu pitanja. Pomaže danas oko pakovanja, dobro, svoj kofir je spakovala, ali mogla je malo da pomogli i nama, tako. Ona snima za TikTok, što još radi, vrcka se, šminka se, okriće se, strašno, evo. Ništa nije znao. Ništa. Čujem vas, ali nije tako pomagala. Ne čuješ. Šalimo se, naravno da se šalimo, Kiki je dobra devojčica i Kiki... Spavaš kao, kao spavaš, praviš se da spavaš, a ništa? Sve čarapice spakovala. Sve čarapice, dobro. I evo ljudi, mi smo sada malo izašli, izvela sam Ronija, ali on sad tamo nešto njuška po travi, neće onda se snima. I moram da vam kažem da je baš hladno, nije ni malo toplo trenutno, ja se smrzam i trčim u kola. I evo nas na drugoj pauzi, ovo što čujete su žabe. Ljudi, ja sam se sad probudila i iskapirala sam da sam prespavala dobar deo puta i da nisam odgovorila na vaša pitanja. Mama i tata su izašli, ja zapalim cigaru. I eto, ja sam se sad probudila, znači, ne znam gde se nalazim. I evo nas sada u Brodarevu na pumpi, ovo je moja omiljena pauza jer smo najbliže granici i verujem da znate šta sledi pošto obistajemo svake godine, to je zlato.
Pogledajte koliko je magla ovde, jao ljudi, ovo je kao u horror filmu. Evo nas sada na poslednjoj pauzi pred more, to je Skadarsko jezero. Izašli smo da protegnemo malo noge i onda nastavljamo dalje. I ljudi, znam da nisam snimila odgovore na pitanja, ali ostanite do kraja videa jer ću vam snimiti malo dok sam na plaži i prvo kupanje. Celu noć vozim da bi došao do moreta. Evo, stigao si do moreta. Eno, moreta. I evo napokon da vam snimim pogled na more. Ovo mi je najlepši osjećaj od početka puta do mora. Sada idemo do apartmana i vodim vas na plažu. I evo me ljudi, mi smo sada došli na plažu, malo pre smo bili u apartmanu i moram da vam kažem da smo još uvijek šlogirani od puta. I pošto sam se ja uspavala u kolima, nisam uspjela vam snimamo na pitanja, ali snimit ću vam nekom drugom prilikom ta pitanja. Tako da, eto, sada smo došli na plažu i sada ću vam malo snimiti kako je ovdje. I ljudi, ne znam da li sam vam rekla, ali ja letam sad u dobrim vodama, ovdje idem svake godine, obožavam ovo mesto, putujem ovdje od kad sam bila mala, tako da nekako baš volim ovo mesto. Inače ljudi, ovdje ima 150 stepeni, ja nemam pojma kako će mi da ih držimo posle na spavanja, ali bolje ćemo uspjeti nekako, sad treba da se kupamo. Tako da, eto, mi smo svi šlogirani, mama i tata već su nervozni, neće da se snimaju, tako da. Vraćamo, jedva čekam da stignem i da legnem da spavam, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!